To je pumpa, pumpa. Odavde. Pa dobro, bar vi imate pumpu. Zatvorena, pa je li izbila. Je bilo puno? Pa, kad se otvore, pa se kanalizacija, to je zatvoreno, stopirano, sad i sva voda ulazi. A dok je bila? Bila voda tu sve, a? Pa sve ulazi unutra, znači još izlazi podzemna voda malo i tako. Čim padne veća kiša, vi ste? Pa veća kiša, gotovo. Još pumpe ako ne rade tamo za kanalizaciju. A sad trenutno ne radi? Pa ne rade, da. I odmah to uđe u... Znaš kada je bilo to? 30 godina ima. 88. godine, 26. juna. 26 godina. To je tvoje, a? To je moja garaža. Za koliko vremena? 10 minuta kiša, 15 minuta kiša. 15 minuta? Ne, ja ću. Pa toliko, 15 minuta. I sve pun. Preliva i preko ulicu. Pa bilo je na celoj ulici. Da? U ulici se sleva i direktno garažu podrum. Sve pun. I to je nešto decenijama. Pa pumpa ovo ne radi sad, kažu, treba nova se kupi. Svaku godinu je nešto tako. A kod vas? To je isto i kod mene tako. Garaža, puna podrum. No je njegov pro podrum, pa je garaža. Sve je puno, sve je pliva. Uže. Koliko je tu vode? Od dole niže podrum, dole ima možda metar vode. A je vam u garažu malo. I za koliko vremena to? Za 15-20 minuta, mislim, ja nisam ni bio tu. Taman stižem i vidim od ulici se sliva, direkt u garažu. Ali se sad povukla, malo pre bila cela? Pa malo, kako kanalizacija povlači, povlači se i dole. Vraća se u kanalizaciju, ali napravi veliku štu. Boga mi je. To je preko cele ulice bilo voda? I na dole 100 metra i s prve strane, gornje, to je puno. Evo ti se još i nije povukla. Šta sad vi čistite ovo? Odvod? Počeško nešto, to je čisto nego što možda povleće toliko vodu. Tesne cevi, a? A šta sad sa ovim radite, vozilom? Ostavimo šatru oko cevi. Ponovo kiša i voda kod vas. Trebali samo dojiti mu ranije. A možda vidite kod komšije, vidite šta je kod njega popaljeno sve. Svima nam popaljeno, a njemu najviše. Komšija nas radao najviše. Sve će se napuniti. Ima i sebe slobodno. Prvo stani. Evo dok je bila voda, vidi dole.
I za koje vreme to? Za to pre pola sata. Pa za 15 minuta mislim da je napunilo sve. Aj, šta je sve puno? Sve je puno. Za vazivač frižider, sve. Pa ti ne možete spati. I to uvek kad padne kiša tako, a? Već. 18, pa danas top. Hm? Bilo 18, a danas top. Strašno. Ovo je strašno. Tako aljkavost, tako nevrednost. Pa čime, se sama voda povukla ili ste i vi izbacivali? Koliko sad znači možda povuče samo ovaj odborni cevi, mi ste pumpe ne radi. Pumpa ne radi, tesne cevi. Nisu to tesne cevi, koliko jesu uopće tesu. Znači to nisu konkretno da pričamo, ali ovo je sramota. Sramota, stvarno. Kako ne odgovorno su. Jest, mnogo. A i voda, celo dvorište, puno vode. Pa cijela kuća ne... Da. Snimio sam. Pa jeste uspjeli bar da se odbranite vi? Pa koliko smo uspjeli? Koliko smo uspjeli? Pa nije kod vas ušlo toliko. Pa nije ušlo zato što tamo mi smo opet. A malo je više, da. Ali kod ovoga realizacija dalje. Da. Zapušen ili? Ne, nijedan slivnik nije zapušen. Ima je noć, ne može da primi tu količinu vode. To je problem. Nekako radi slivnik za to da primu dušu. To je uvek problem imamo. Svaki dan 10 minuta tiše jedan na kvaku. Pa ta su rugoče puno vode. Napuni sve živo. Yeah.
Jel bi pomogli kome se mi kuješ?